Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi? Ono je vruće ljudi moji, vidite vi ovo. I tako. Nadam se da ste dobri ljudi moji. Eto, idem malo da... Ovo je moj čuveni hodnik vanjski. I tako. Malo uživancija ljudi moji. Van je malo bolje, ali nije to puno. Danas. Opet se nešto počelo naoblačit. Sad ne znam, će biti kiše. I tako. Šta da vam govorim ljudi moji. Da. I tako. E ljudi moji, sve vas pozdravljam, naravno to sam htio reći. Neko dragi Bog čuva, majka Bože, vas i vašu obitelj. Hvala vam što me pratite. Eto. Uživajte ljudi moji. Eto, ja uživam, nije vruće. Čim nema, ljudi moji, ja sam primijetio, čim nema jakog sunca, da je odmah bolje. Ja ne znam da vi to primijetite. Naoblačilo se nešto, ja se nadam da neće biti kiše. Ali dobro, šta sad ako padne? Padne kiša, šta sad? Ne možemo mi tu, ljudi moji, puno ništa. Pa eto, ja vas sve pozdravljam, naravno. Hvala vam na 862 suba. Stvarno vam hvala. Eto, pa ćemo se vidjeti, ljudi moji. Neko da zagri Bog čuva, majka Bože, vas i vašu obitelj. Sve vas voli Miro, naravno vaš prijatelj Miro. Eto, ide dalje snimanja. Pomalo igrice, pomalo po vani. Ništa puno, ništa. Ljudi moji malo. Pa se mi, ljudi moji, uvidimo. Naravno, pozdrav ljudi moji. Do idućih videa. Lijep pozdrav želim. Vaš prijatelj Miro. Uživajte ljudi moji. Šta drugo da vam ne treba u životu uživati. Prvenstveno zdravlje ljudi moji. Ćao ljudi, do idućih videa.